počeo njegov deda otvaranjem prvog frizerskog salona u Novom Miloševu. Kako kaže, posao nije učio od svoje porodice, već je pohađao akademiju na kojoj je naučio tajne frizerskog zanata. Marko Trbić je treća generacija porodičnog stabla koji razvija porodični posao. Zanat od kojeg mnogi mladi beže, 20-godišnji Marko je, pored sredstva koje mu obezbeđuje egzistenciju, pretvorio u zabavu. Iako je ovaj zanat mogao da nauči od oca i dede, ipak ga je frizerskom umeću učila akademija koju je završio pre par godina. Prateći trendove u ovom, kao i u drugim poslovima, u budućnosti će kod brice svoju frizuru imati prilike da, pored muške populacije, sređuju i žene. Kad je preminuo otac, nisam znao šta ću, a morao sam nešto da radim i onda već kad imam sve i alat i lokal i ime, onda smo odlučili da se bavim ovim. A kako su te prihvatile te mušterije tvog oca? Pa dobro, neko je srećan, zadovoljan, ne znam ja kako kažem. Zašto sam nastavio, ima neko koga nastavi, zašto kažu da je bio dobar, vredan, pa ajde neko da ga nastavi. Što ovde je tata radio 24 godine i onda kad je tata preminuo, onda sam ja odlučio da nastavim posao porodični koji je i deda radio. I onda sam išao na zanat u Novom Miloševu kod brata. Tata je učio brata i brat mene, pošto ne može to, ne znam, porodično. I onda sam išao 6 meseci na zanat. Učio sam zbog sebe, ne zbog da bi dobio diplomu, nego da bi ja mogao da radim. I posle tih 6 meseci sam otvorio lokal i krenuo da nastavim porodični zanat. A da li na ovom mestu gde sada ti radiš su radili i tvoj otac i tvoj deda, i kako to da od njih nisi učio zanat? Da li te to u tom vremenskom periodu nije zanimalo? Pa nije me zanimalo, zato što, ne znam, nisam vidio sebe u tome i samo tata je radio u ovom lokalu, a deda je radio u Novom Miloševu isto. Dobro. Isti ljudi koji su šišali kod mog oca, isto dolazi kod mene zbog poštovanja mog oca i eto, ovog lokala i jednostavno ljudi naviknu na mesto i na frizera. 50. godina prošlog veka Markov deda Branislav Trbić otvaranjem tada prvog frizerskog salona u Novom Miloševu i ne sluti da će trajati više od pola veka. 38 godina kasnije Branislavov sin, a Markov otac, otvara radnju u Zrenjaninu, koja u kratkom vremenskom periodu postaje mesto koje posećaju tada najugledniji ljudi grada na Begiju. 2011. godine porodičnu tradiciju u identičnom ambijentu nastavlja i Marko. Kako kaže, u budućnosti će svojoj deci, ukoliko bude mogao, preneti ljubav ka ovom zanatu. Da pogledam.